znak. Hajde, daj znak. Hajde. Marko, i ti si s porodicom ovde. Još ovo jedna. Da, još jedna, kamo je? Nikolija, enom je kod Vuk. A, kod Vuk. Vuk, kod da, Vuka, još je jedna Vuk. Divna poruka. A, ova deca dolaze ovde zbog zdravlja, da se druže, da, da, evo je. Evo nas. Da, hoće li bude sportista ovde? Hoće valjda, da će Bog, da. Da će Bog, neke da, će Bog. Da, žive zdrava, pa šta bude? Upravo to. I ovo što radite u stvari za decu? Znate, ovo je sve zbog deca napravljeno ovde, da, da, da se deca druže i sa prijateljcima i da vidimo jednu pripadnost, da, da, da smo jedan veliki klub pre svega. Tu je zdravlje, tu je drugarstvo, tu je i učenje ovog sporta, a tu je na kraju krajeva i jednog dana da se bude neko ko igra za prvi tim ili neko koga gledaju na, na televiziji. Evo, otrča. Tako, znači ovo je cilj da, da svi osete lepu pripadnost sva deca klubu, da znaju šta im je cilj, da stignu do ovih predivnih prvotimaca, da dođu na utakmice, da zavole klub, da zavole grad. Pored svih drugih stvari koje sport donosi, znači zdravlja i socijalizacije svega, da zavole klub i grad i pripadnost ovom klubu i pripadnost ovom gradu. Marko, bravo, samo napred. Hvala.